ne radi lift. Gde ste ljudi? Već dugo želim sa vama da pričam o ovoj osobini koja je i alat, koja je i mnogo toga drugoga i koja u suštini mnogo utiče na to da li ćeš u životu izabrati pravi put, da li ćeš imati sreće u životu, poslu i svemu ostalom. I ja mislim da će barem 80-90% ekipe da se prepozna u ovome, tako da slušaj vam. Mnogi iz naslova mogu da pretpostave o čemu ćemo pričati, reci ne, kako reći ne i tako dalje. Ono što želim prvo da vam kažem je da ovu priču želim da temeljimo na tome da je svako odgovoran samo za sebe, da svako pregovara samo u svoje ime onako kako treba i da svako treba na kraju krajeva da se izbori, da u svoje ime bira onaj put koji mu odgovara, ali pošto je reći ne generalno nepristojno, čak i ono agresivno vrlo često i mi živimo u okovima nekih moralnih, etičkih normi, manira, šta smo pokupili od kuće i tako dalje, nemamo svi tu dobru sposobnost da kažemo ne, a ja želim baš o tome da pričamo sada jer smatram da je to stvarno jedna od najvažnijih stvari da bi izabrali pravi put u životu. Opalaca! Moraš da kažeš 100 ne da bi rekao jedno da, jer stalno imaš neku priliku za nešto, stalno ti se nešto otvara, stalno te neko zove, stalno te neko cima za nešto. Ukoliko ne govoriš stalno ne, da li je to na glas kada hoćeš nekome da kažeš da nisi za to, ili u sebi jednostavno kad hoćeš da iskuliraš neku akciju, neki postupak i to, uglavnom ono, moraš stalno da govoriš ne i moraš tačno da znaš da imaš tu čvrstu odluku ka tom ne, da bi mogao prosto da nađeš šta je to da. E sada, mi imamo ogroman problem da govorimo ne ljudima, neko te zamoli da ga odvezeš negdje, ti ono imaš 1000 obaveza i to, ali na primjer nećeš da ga razočaraš ili nećeš da ga odbiješ ili razmišljaš šta on misli o tebi ili možda on ima malo bužnu reakciju kad ga odbiješ, ne kažeš mu ne mogu, imam obaveze, on kao, tako da to sve nije tvoja stvar, ti treba da izabereš najbolji put za sebe i da se negdje voziš na tim talasima. I naravno, ja ovdje ne pričam o tome da mi treba da nemamo osjećaj za druge i da uopšte nikome ne pomažemo i tako dalje, nego da jednostavno često moramo da izaberemo taj pravi put, jer čak i ako učinimo nekom drugom i izaberemo lošiji put, to će da se odrazi negativno na nas i onda ćemo mi biti nervozni, bit ćemo kakvi nevalje i tako dalje. Leti, fičko, leti! Idemo, bato! Bra, fičkane, bravo! Šta imaš za mene, brate? To, bato! Asertivnost. Šta je asertivnost? Jedna tako važna osobina koja označava sposobnost da kažeš ne u situaciji u kojoj ne želiš nešto da radiš i naravno da to uz argumente objasniš, da iskuliraš lepo, ne da budeš agresivan, ne da popizdiš zato što kako neko može da ti traži to, on lepo brani svoje interese, a ti si asertivan i kažeš izvini molim te, trenutno imam velike obaveze, ne mogu to da uradim, ali mogu da ti ponudim, to je to, taj je asertivan. Kako je dobro kad odeš iz kuće, spreman si sve i onda nešto zaboraviš. Idemo nazad, gajbe. Meni je ta veština ili smelost ili navika ili mehanizam da kažem ne nekim stvarima kojima treba da kažem ne, donela baš mnogo toga u životu i naravno nisam ja bio dobar u tome od početka. Nije lako na sve reći ne i glupo ti je i ovako ti je, onako ti je, ali kad prvi put to uradiš, drugi put si bolji i tako dalje i tako dalje. Dakle, u tome se dosta napreduje i kreni od malih stvari. Kreni od malih stvari da pričaš ne i to će ti ići sve bolje. E sad, šta je meni to donelo? Prvo i pre svega, koncentrisao sam se na one stvari za koje smatram da su jako važne i da su dobre za mene. Druga stvar, ne ulazim više u razno razne poslove, saradnje, druženje i to, ako nisam za to i čak jednostavno ljudi više cene kad im kažeš nisam za to, nisam za tu ekipu, ne radi mi se to, nije mi to, ne delim tvoje mišljenje
mišljenje i tako dalje, onda ljudi jednostavno znaju da ti imaš stav i tako dalje. Uz to, to mi je donelo i mnogo bolje odnose sa svojim bliskim ljudima. Znate kako nekad stvari farbate u ružičasto ili nešto prećutite ili iskoristite drugi način da nekom kažete nešto i tako dalje. U jednom trenutku kad sam osvestio ovaj mehanizam i ovu veštinu i tako dalje, ja sam svim mojima u suštini ispričao i šta zameram njima i šta mislim da sam ja grešio i šta mislim da tu ne valja i kad nešto ne valja, kad je nešto ružno i tako dalje, najčešće kažem, a ovo ti je ružno, brate, ovo ne valja. I na kraju onda provališ prvo da ljudi očekuju od tebe da budeš brutalno iskren, što uopšte nije loše. Drugo, da te više cene zato što imaš ono noge na zemlji, imaš stav i tako dalje. Na kraju krajeva još mnogo toga drugog. Tako da to je samo dobro, ali mislim da taj prelaz na taj mehanizam da često govoriš ne je zeznut, ali ti na kraju krajeva nisi negativac zato što govoriš ne. Evo, pogledajte mene, vi znate da sam ja pozitivac. E, ljudi, kad sam skrenuo sa kursa, ajde da spojim lepo i korisno, da iskoristim jednu priliku da pre svega pozdravim i zahvalim ekipi Philipsa koja mi je omogućila svež vazduh kod kuće. U zadnje vreme sam baš dosta razmišljao o tome koliko nam je vazduh zagađen. Krenuo sam da brinem iskreno o tom zašto sam, iako živim pored reke, to verovatno znate, 1000 puta video da je vazduh zagađen, vidim da smrdi, vidim da ne valja i još znate one ikonice nezdravo i tako dalje, što stalno sada prikazuju kakav nam je vazduh i tako dalje, ili rizično za osetljive grupe ili ovo ili ono. Stalno kad vidim to, ja sam u fazonu, jao, gde živimo, gde, šta će ovo da bude za 20 godina, ono, šta nas čeka tek. Još jedna stvar se desila. Onaj ko je za to zadužen je u jednom trenutku promenio, pa tako vazduh koji je nekada bio nezdrav, sad je rizičan za osetljive grupe i tako se skala pomerila. Sve u svemu vidimo da smo u sve zagađenijem svetu. Ono što sad ovom prilikom hoću da kažem, da se zahvalim Philipsu za čist vazduh kod mene kući i da kažem da ovaj Ferrari od uređaja koji su mi poslali je ono strava. Razmišljao sam da kupim filter za vazduh u tim trenucima i oni mi šalju ovo i prvo što se ne čuje, drugo što sve vreme skenira vazduh, sve vreme eliminiše gljivice, bakterije, viruse, patogene i tako dalje. Znate da imam 2 kera i tako dalje, imamo i ovaj zagađen vazduh i to. Filter mu traje više godina, bukvalno, i ono što je još gotivno, mogu preko aplikacije na telefonu da zakažem čist vazduh kod kuće, da uključim i tako dalje, mogu da kontrolišem kakav mi je vazduh kući, tako da strava, mislim da ne treba štedeti uopšte na ovakvim uređajima, mislim da treba sebi nabaviti nešto najbolje, jer na kraju krajeva, kada imaš ovo, uštedit ćeš na mnogim drugim stvarima koje te kasnije čekaju u životu, tako da veliki shout out, link se nalazi u opisu ovog videa da pogledate kakav je ovo uređaj i da li je to za vas i tako dalje, tako da, eto, mislim stvarno da je dobra stvar i znate i sami da stanem samo iza onog u šta verujem i zašto mislim da je dobro. A sad idemo dalje. A to dalje je u suštini deo ovog videa, glavni deo ovog videa, gde pričamo o tome kako da ti postaneš osoba koja onako sa lakoćom može da kaže ne, da bira svoju putanju u životu, da odbije sve one putanje koje mu ne odgovaraju i tako dalje. Moj savjet broj 1 za tebe je da postaneš direktna, otvorena osoba i da u svakoj situaciji, naravno kreni od onih manjih ka većim, možeš da kažeš ne želim da radim to, to nije u skladu sa mojom suštinom, izvini, ne mogu da te odvezem, nemam vremena, ne mogu da stignem, imat ću posle taj problem, ali može taj. Mislim da je to jako važno i da ukoliko izvežbaš to, naravno, u skladu sa nekim socijalnim, etičkim normama, ne treba da uvrediš ljude, treba da znaš na koji način da im to saopštiš, ali opet, ukoliko to znaš, mnogo ćeš lakše da se iskobeljaš iz razno raznih situacija i da ne misliš da ti je glupo, da će ljudi da se razočaraju i tako dalje. Ponekad to ne treba upakovati kako valja, ne treba naravno ljudima farbati u ružičasto svaku svoju izjavu, ali ne treba ni da budeš brutalno iskren, brutalno direktan, ono, ponekad jednostavno treba da zadržiš svoje mišljenje za sebe, u svakom slučaju treba da reaguješ normalno, da izneseš argumente, da budeš asertivna osoba. Sljedeći jako dobar savjet je da ne odlažeš problem i da jednostavno reaguješ brzo, zato što ukoliko nekada ne odreaguješ na vreme,
ti si već otišao, ti već radiš to što ti ne odgovara i to je mnogo veliki problem. U svakoj situaciji dobro sagledaj ono što ti je servirano i reci ovo mi ne odgovara, ovo mi odgovara, ovde hoću, ovde neću. I ako kreneš od manjih ka većim stvarima, vrlo brzo ćeš postati osoba koja može tačno da odredi šta je odgovara, šta je ne odgovara. Jer vraća se opet na početak, svako pregovara za sebe ubedljivo najbolje. Tako da, nemoj da pustiš druge da pregovaraju tvoje ime i da ti govore šta ti odgovara, šta ne. I onda sledeći savjet, ne daj da se predomisliš tako lako. Dakle, ljudi mogu da budu jako ubedljivi, mogu da budu jako agresivni, jako glasni, ali to ne sme da utiče na tebe, zato što ta neka tvoja odluka i tvoj pravac i na kraju krajeva tvoj izbor šta je za tebe najbolje treba da ostane na snazi, a opet, ako neko burno reaguje, ako neko kao ne mogu da te povezem, izvini, ne mogu da stignemo, ok, ali to je njegov problem i onda jednostavno ja sam u jednom trenutku provalio da svi ljudi koji ne treba da budu pored mene zato što sam ja otvoren, direktan, iskren, nisu više pored mene, ali takvih ljudi je malo, oni jednostavno samo im to nije odgovaralo jer ne mogu više recimo da manipulišu, što je sasvim u redu. Još jedan jako dobar savjet, nemoj da lažeš. Vrlo često lažeš zato što ti je glupo, zato što se ne osjećaš komforno da kažeš istinu u nekoj situaciji i onda više ni ne znaš ni kome si šta pričao i tako dalje i često možeš da dođeš u neprijatnosti, ali u jednom trenutku ako kreneš da pričaš samo istinu, samo otvoreno, samo kako treba, naravno poštujući norme da ne moraš svakome da kažeš sve što misliš, jer ako bi svi pričali sve što misle, ja mislim da bi se ratovi vodili između svih zemalja, međusobno između svih ljudi i tako dalje, ali u svakom slučaju iskrenost je nešto što se ceni i iskrenost je nešto što ti ne ostavlja puno prostora da praviš greške, da imaš neprijatnosti i tako dalje. I opet se vraćam na to, treba poznavati osobu kojoj govoriš ne, treba malo prilagoditi odgovor, treba znati kako da odreaguješ. Nekome je dovoljno reći ne, nisam za to i onda ga pustiti čak i da izbesni svoju partiju pa će onda doći, razmislit će o svemu i pričat će sa tobom normalno. Nekome treba odmah da izneseš sve argumente i tako dalje, ali ja mislim da se ta veština stiče u ovim situacijama. Tako da u što više ovakvih situacija uđeš, sve ćeš biti veštiji u tome kako da nešto zaobiđeš, kako da nekome pravu istinu saopštiš na pravi način i tako dalje. Tako da ono, samo napred, gradi svoju veštinu. I opet kažem, kako ko reaguje, to nije tvoj problem. Ukoliko nekome kažeš najopuštenije, najnormalnije, zašto nešto nećeš, zašto dobija ne od tebe, a on besni ili laje ili reaguje kako ne treba, nije tvoj problem, ne treba da brineš o tome, zato što ako brineš o tome, onda ćeš odmah reći, aha, daj da mu ne kažem sada ne, da on ne bi to ne treba. I posljednja stvar o kojoj također treba voditi računa, na engleskom postoji dobra skraćenica koja mi se sviđa, FOMO, Fear of Missing Out. Dakle, kada kažeš nekome ne, na primjer sada neko ultra poznat, ultra značajan i tako dalje, kaže ti, ajde sa mnom da radimo to i to. Ti sad kažeš, pa možda neće biti druge prilike, treba sada da provedem s njim, treba da se upoznam, treba ovo, treba ono. To je malo glupo, zar ne? Treba da radiš ono što misliš da je tvoja suština, ono što misliš da je dobro za tebe i uopšte ne treba da razmišljaš o tome da ćeš propustiti neku priliku. Ako je ta prilika prava, ako je to nešto pravo, desit će se opet, desit će se na pravi način ili ćeš jednostavno razmišljati o tome od početka na drugi način. A ukoliko razmišljaš i imaš strah, ja samo da ovo ne propustim, to je stvar vjerovatno koju u tom trenutku treba da propustiš. To je to ljudi, nadam se da vam je ovo pomoglo, ja mislim da svako može barem nešto da izvuče iz ove priče o tome kako reći ne i zašto reći ne, tako da podelite ovo sa prijateljima, pretplatite se na kanal zato što ću u ovoj godini realno biti mnogo korisniji nego u prethodnoj i mislim da nas čeka zajedno svašta zanimljivo, tako da to je to, uz to naravno uključiš zvonce zato što onda će jednostavno YouTube da te obavesti o tome da sam ja izbacio novi video. A dotle malo binžujte po kanalu dok ne izađe novi video. Pozdravljam vas ljudi, čao!